Mi smo jedna od 52 škole koja je dobila licencu za platformu Office 365 Education, tako da 440 učenika i 30 nastavnika je dobilo licencu za korišćenje te platforme. Šta to podrazumeva? To podrazumeva da mi kao ustanova bi svakako trebali da imamo licenciranu platformu, licenciranu Microsoft, koja omogućava da budemo zajedno povezani, jača internet mreža, dostupan je rad u Wordu, Excelu i tako dalje. Koliko to znači za ovu školu? To znači mnogo, zato što vam je recimo oko 15.000 dinara po jednom uređaju košta ta Microsoft platforma, a mi smo sada to dobili za, tako da kažem, besplatno.